pesma kao lek. Pesma kao lek. Zaborav sve leči, a pesma je najlepši način zaborava, jer u pesmi se čovek seća samo onoga što voli. Autor i voditelj emisije Goran Milošević. A ja sam tu, dragi prijatelji, da vam pesme skromno najavim, preporučim i pre svega na zdravlje prepišem. Pesma kao lek. Prijatelji, dobroveče, dobri ljudi, dobroveče, narodnjački svete sa dugine planete. Kod njega je sve u skladu sa Bogom i sa prirodom, jer tako nalaže i njegov rodni kraj, njegov zeleni brijeg. Tamo se rađaju Bogom dani ljudi, jer on je iz Bogdanice, to mu je zadnja pošta. A kad napiše svoje ime, a izgovara ga onako kao što piše ili piše onako kao što ga izgovara, mnogi misle da je nepismen. A on je svojim umom i razumom dogurao do umetničke radionice, do harmonike kao nauke. On je institucija koja traje. On je moj dragi gost, visoko poštovani Miodrag Bajić. Dobrodošli, uvaženi Mio. Hvala lepo, hvala na pozivu. Sa ovoga mesta pozdravljam sve gledaoce i slušaoce televizije Duga, a vas kao voditelja posebno. Zahvaljujem, uvaženi Vio. Ovo što smo čuli, ja baš sad razmišljam ovako. Nekad u ta zlatna vremena, kada se znalo šta je muzika, kada su ljudi bili ljudi, kada je pesma bila pesma, nekako je sve imalo svoju logiku, svoj početak i svoj kraj. Vaše 20-godišnje, ja bih rekao, umetničko bitisanje po najluksuznijih hotelima, podrazumevalo je da se ne krene odmah sa ćirilicom, jel da, džabu, ili što bi rekli, nego, boga mi, sa nekim otmenim, jel da, koliko ja znam, romancama, jel da, moralno, jel da? Da, moralo je da se krene sa više vrsta muzike. Da kažem, to je bila neka programska muzika, jel da? Programska muzika se obično svirala negde do 12 ili do 1 sat po ponoći, a posle tek neko ako naruči, tako to je bilo. Ali uglavnom moralo je da se zna veliki izbor narodne, zabavne muzike i klasične muzike. Znači, sve sam ja to u životu, kako da kažem,
proživeo i uspeo da opstane. Ja imam diplomu, nisam je ponio. 70 godina kapanskog staža ukupno, a sada ne pričam koliko imam, a preko 20 godina hotelskog staža, gde se moralo svirati sve i svašta, ali moralo se i svirati i pevati kvalitetno. Bile su komisije, žiri je pažljivo slušao i odabirao. Slušao se i glas, i akcenat, gramatika i muzika. To danas, koliko ja vidim. Dakle, u to vreme se ni u kafanu nije moglo ući bez velikog predznanja. Nije, to poenta? Nije moglo da se uiđe, jer je imalo kritičara u kafani koji su sedeli i koji su se ljudi razumevali dosta u melodiju, u muziku. Sad je ovde najbitnije da izložim da svaka melodija, bilo da je kolo, bilo da je pjesma, bilo da je bilo koja kompozicija, koje vrste, ako nema posebno istaknut početak, sredinu i kraj, ta melodija, ta kompozicija nema vrednost. Nije u skladu sa životom, nije, ili da? Nije. Znači, pošto sam pomenuo vašu rodnu poštu, vaš Zeleni Brijeg, vašu Bogdanicu Mio, šta ste naučili kao dete od svojih starih? Naši stari iz tog doba, koliko ja znam, su bili uglavnom nepismeni, ali uglavnom mudri i produhovljeni ljudi. Da, tako. Pretpostavljam da su bili takvi i vaši stari. Pa moji su stari bili ono što kažu neki, kako da kažem, najsrpski ljudi. Sedam dedova po ocu i majci je mojih ostalo na Solunskom frontu, a deda Isidor Bajić je bio hajduk koji se suprostavio velikoj sili Austro-Ugarske monarhije. Na mom Zelenom Brijegu, gde sam ja rođen, je prvi sudar bio sa Austro-Ugarima, gde je ostalo 27 dedinih hajduka, jer ih je uvek imao po 30. Tu je prva bitka završena. Na mom Zelenom Brijegu ne da nemate gde da stavite nogu, nego nemate gde prstom da ubodete, gde nema grob, šavure, municija i nešto od vojne opreme što nije još satrulo. Druga bitka je bila na Lazarevcu, gde je deda uspeo da pobedi tu Božju silu i da se, što kažu, jednom Srbija povrati na svoje ognjište i na svoje presto. Mio, kako ste se zadojili muzikom i otkud ta ljubav prema muzici? Je li istina da je vaš prvi instrument nije bio harmonika, nego neki drugi instrument? Nije, bila gitara. To je zanimljiva priča. Evo naiđete na slike gde sam svirao ja i violinu. Pazite. Da, sad ću i violinu sam svirao. Dakle, koliko instrumenta, ajde da kažemo, svirao? Pa evo, ja sviram otprilike ovako 70-80 instrumenata, onako, kako da kažem, amaterski, ili bolje rečeno, koliko mi je potrebno u radionici, jer ja sve vrste instrumenata tamo radim. Ja radim i trube popravljam, i klavire, već to da ne pričamo, znači harmonike, klavire, trube, gitare, violine, melodike, frule pravim najbolje na svetu, znači sve vrste instrumenta pravim, i da ne preskočim, violinu koju sam ja radio pokojnom Predragu Radmilcu, uredniku Radio Čačka. Ona i sad stoji. Nažalost, studio i Radio Čačak je ugašen, a stoji violina koju sam ja uradio za uspomenu. Prelepo, zaista prelepo. Jeste. A i učestvovao sam dosta u humanitarnim koncertima. Poklonio sam do sad ukupno, koliko se sećam, i zapisao sam u knjizi ova harmonika Velika nauka. 11 harmonika sam do sad poklonio
deci, a Boga mi i ljudima, i tako, ko nije imao pare da plati, i tako. Pomenuli ste harmonika, velika nauka, pa evo, poštovani prijatelji, ja zaista imam retku privilegiju da držim ovde, na ovom našem, da kažem, improvizovanom malom astalu, što bi se reklo. Dakle, već vaše dve knjige, da kažemo, praktično istog naslova, dakle, Muzička radionica Bajić Čačak, harmonika, velika nauka, da kažemo, ovo je prvo izdanje, tako, prvo vaše izdanje, knjige. 2008. Evo, samo da pokažemo iz 2008. godine, evo, lepo sve piše. Da pokažemo i poleđinu, naravno, evo, harmonika, velika nauka, i da pokažemo vaše najnovije izdanje, evo, lepo sve piše, 2021. godina, je li tako? Evo. Dakle, otkud uopšte ideja da se harmonika nazove velikom naukom? Pa ima... Mnogi će vas pitati. Ima dva velika razloga. Kao prvo, velika je umetnost napraviti harmoniku, a druga velika umetnost svirati harmoniku. Pa se o to dvoje ne zna ko je veće, ali opet... A vi ste savladali, ako Bogu da primeti, vi jednu i drugu Bogu. Otprilike i jedno i drugo. Ajde, čujemo. Prijatelji, u knjizi Harmonika kao velika nauka, meni kao medijskom poslaniku punih 30 godina, evo ovako, prosto sam otvorio nasumce, tek toliko da pokažem, da svaka stranica ove knjige je duboko promišljena i ima jednu duboku pozadinu i poruku. Evo, na primjer, u naslovu, Studio Bajić Čačak, javna kritika RTS-u, dozvolite da pročitam. Za Radio Beograd prvi, drugi i treći program, drugi i treći slušam u spavaćoj sobi već 30 godina, ne pomeram skalu, gde je do pre neku godinu između ostalog imalo i šta da se čuje po pitanju istorije sveta, naučne fantastike, umetnosti i muzike. Međutim, kako koja godina i dan, sve više kiča i brloga, manijaka i ludaka, koji umesto muzike lupaju po kantama, olucima, bakračima, kazanima, testerama, nakovnjima, čašama, flašama i tako dalje. Zatim, puštate neku takozvanu muziku viva, gde krekeću žabe i njaču, magarci, ovce, bleje, krave riču, mačke, vrnjavuču, slonovi prde, hijene, cvile, psi, laju, zrikavci, crkuću, vrata, škripe, kašike, kutlače i lonci zveče, dok se koje kakvi ludaci, manijaci, skitnice i ubijice iživljavaju na ime muzičke kulture i umetnosti. To je tačno. Prve i neprikosnovene umetnosti u istoriji ljudskog roda, pa 100 praznih mesta do neke druge umetnosti. Žalosno, tužno i pogubno za ovu našu lepu zemlju Srbiju, slušajte ovo, gde sve lista cveta i miriše, samo pamet smrdi, kaže moj uvaženi gost. Molim vas lepo. Zbog neznanja, nerada, pljačke i zločina, ludije kuća, farmi i parova. Kako vas bre više nije sramota u javnoj kritici RTS-u, pita se moj uvaženi gost Miodrag Bajić. Još najavljujete kako je taj i taj osvojio prvo i drugo i treće mesto, da se razumemo, ludaka je uvek bilo i biće, koji bljuju otrov, ali ne moramo mi i naša deca da se njima trujemo. Neka oni svoje gluposti u svojim prćijama uživaju, niko im ne može zabraniti. Evo, 2. novembra slušam emisiju Govori da bih te video od 5-6 popodne, pošto još sa 84 godine radim i po 15-20 sati dnevno. Jer ja sam jedan od najvećih majstora na planeti, VK, harmonikaš, pevač, kompozitor, konstruktor muzičkih instrumenata, književnik, sa još 100 zanata, pa grabim priliku malo da prilegnem od 5 do 6 i saslušam neku vrstu umetnosti. Međutim, kao što rekoh, 2. novembra pojavi se Zorica Premate, veoma inteligentna voditeljka, 15 minuta obrazlaže nedostižnu umetnost neke Katarine Mirković sa kojekakvim glupostima i škliparijama sa kompjutera, koje predstavlja brutalno ruganje i voditeljci koja je najavila, a još veće vređanje i ruganje muzičkoj umetnosti. Dakle, poštovani prijatelji,
koju god stranicu da otvorite u ovoj knjizi, harmonika, velika nauka, imat ćete, Boga mi, šta da pročitate i šta da zapamtite. Mio, kako ljudi mogu da dođu do ove vaše najnovije knjige, a i do ove prve, naravno, od pre koliko već, 15. godina? Da, pa evo kako, samo da se jave na broj telefona 032 352 650. Mogu da dobiju i prvo i drugo izdanje, koje vole, a ima još i knjiga... Pokazat ćemo još i ostalih, jel da, izdanja jeste, razlika. Pogotovo, koliko ste do sada napisali knjiga? Napisao sam do sad 7 knjiga, a 8. je na putu. Ako budem stigao da uradim... A tu 8. ćemo ovako tokom emisije malo da zagolicamo vašu znatiželju, pa ću ja ekskluzivno da pokažem neke izvode iz vašeg rukopisa, jel da, još uvek nedovršeno. Tako, svaka čast. Pa evo, znači, trudio sam se u životu, ako budemo imali vremena da prikažemo, i 8 kuća koje sam uradio, još toliko pomoćnih zgrada, ako budemo dobili vremena, i da, da proširim imovinu i posede i sve, i da napišem 7-8 knjiga, pod teškim uslovima i pritiskom komunističke ideologije, koja me je celoga života sputavala, kažnjavala i uništavala. Mio, kad pominjemo svo to vaše životno iskustvo i umeće, pokojni Boro Drljača je snimio pesmu Ja poznajem 100 zanata i za mene nema zime. Jeste. Hej, curice, lepotice, kaže, kad zaškripi, pozovi me. To Boro Drljača samo peva. U suštini, on je bio majstor jednog zanata. Znači, da, bio je pevač i to vrhunski, velika zvezda narodne muzike. Međutim, Mio, koliko ja znam, vi ste u bukvalnom smislu majstor 100 zanata. Šta ste sve u životu radili i šta sve... Vi znate da uradite sa vaših, da kažem, 10 prstiju. 10 prstiju. Jeste. Pa ja ne znam da li imam uopšte bilo koji zanat koji ja ne znam da radim. Jedino nisam pravio ove satelite, recimo, mlazne avione i to. A ako bi dobio zadatak, možda bi to uspio da napravim. Nadam se da bi. Pošto sam se bavio i elektronikom, ja sam kao radioamater, kao dečko 51. godine dobio prvu nagradu Srbije kao radioamater. Prvo sam napravio detektor sa slušalicama, pa posle malo neki veći radio, pa posle onaj Kosmaj radio što je bio sa 2 šafa, jedan znači, za snagu. Znači u to vreme nije i niš, verovatno nije počeo da proizvodi nije, radio. Nije, kasnije to bilo, tako da su se ljudi skupljali oko tih mojih radija, tako da je, mogu slobodno reći, skoro pola zapadne Srbije, svaka druga, treća kuća imala radio Mio Bajić. Mio Bajić, ali da. Mio Bajić, sa 2 šapa, pa sam ja išao u otpade, te kupio one Hitlerove, bilo mnogo otpada od Hitlerovih, onih praga i onih baterija. Od baterija sam sve skido, jedne prilike su me uvatili ovi čuvari, da skidam šapčiće sa baterija i su me kaznili, te sam platio globu. Hteli su da me biju, da me zatvore. Ja kažem, meni samo ovo treba. I kaže, ne može to, moraš da uzmeš celu bateriju. Pa ne treba mi baterija, samo šapčiće mi trebaju. A za ovo, za šapčiće, za radio. I tako da, mislim, sve sam radio. Poslove, spremao sam sve vrste svirača u mome kraju nije bio ni kopač, ni orač, ni kiriđija, ni rabadžija, koji nije znao da pjeva poji mile, volove na rijeci, i kad ukne pjesma, kosa da ti se digne na glavi. A ja danas to Dakle, to su najnepismeniji ljudi znali da pevaju. Pa ne znam ja ko je bio pismen, da pođem od mog oca, on nije nikad ni vidio školu. A sve što je bilo tapija do 36. godine, do prvog geometra, on je napisao rukom. I sad kad pročitate njegov rukopis, bi trebao da se unese
u bilo koju školu, učilišta za decu, da oni vide, mene ljudi dolaze iz preko 34 zemalja sveta po pitanju moje majstorije i harmonika i to. I muzičke radionice. I muzičke radionice. Koliko godina već postoji ta radionica, da kažemo, i zvanično? Zvanično 69 godina. Još malo pa obeležavamo prvi 70 godina. Jest. E, toliko svaka stoji. Čas, svaka e sad, dolaze ljudi i sad kad sklopimo neki ugovor, sporazum, ovo ono, ili recimo treba da se potpiše. Ja ničiji rukopisni potpis ne mogu da pročitam. To je za mene katastrofalno. I tako. Evo vi slobodno pričajte dok mi pokazujemo fotografije iz vaše legendarne umetničke radionice. Jest. Bajić. Lepo tako, piše. Tako. Dakle, gde se tačno nalazi ta vaša umetnička radionica za one možda koji će se uputiti put Čačka, znači koja ulica, koji broj, da ljudi znaju? Ulica Vukašina Ignjatovića 10/1, 32.000 Čačak, ništa dobro. Više. Dobro. Blizu čega ovako, da kažemo, znamenitog se nalazi? Blizu fabrike opruga. Mm-hmm. Znači, fabrika opruga Čačak. E, dobro. To je ovako jedno zvanično mesto za koju poznaje. Mm-hmm. Evo da pokažemo maestra, evo, u slici reči, jel da? E, tako je. Maestro sa violinom, evo, gospodin. Eto, vidite, to sam ja uzeo da sviram violinu na ovaj bre... u Ročevićima na muzičkom festivalu. A Miša Mijatović prišao... Šta kaže Miša Mijatović? Miša prišao, pa onaj Kačketić podigo ovako, pa kaže, e, jes to ti, Bajiću? Rekao, jesam. Pa kaže, otkud ti violin? Kako ti sviraš violinu? Pa rekao, eto, ja pomalo sviram i violinu. Kad vi sa RTS-a ili vašeg cenjenog orkestra niste znali, pa da vas pojačam. Maestro Miodrag Mijo Bajić, gost emisije Pesma kao lek, osma sezona emitovanja na televiziji Duga Plus. Naravno, kasnije ćemo pokazati još neke fotografije, nego da se vratimo tim vašim majstorijama, tim vašim znanjima i umenjima. Zanima me, poštovani Mio, sa koliko ste godina, da kažem, počeli da učite već tu harmoniku? Sa koliko ste godina, da kažem, počeli da živite od harmonike? I kako je uopšte krenuo vaš, da kaže, profesionalni svirački i pevački staž? Od 51. sa harmonikom, od 48. sam, tri godine sam svirao gitaru, ono, profesionalnu. Od 51. godine sam kupio prvu malu dijatonku, harmoniku. Tad je to bilo, da. Bilo 11 dugmića u prvom redu, u drugom 7 i C dur obeleže. Ovde, to je bilo to, ali ja sam sa tim zarađivao par, ja sam to savladao i tako, ono, u to vreme koliko je to bilo aktuelno i potrebno. Naravno. Međutim, posle sam došao do harmonike sa 5 reda na stepenice, to je bilo ovako opet na novo učenje. Neki C grif, a kasnije sam negde od 50 i četvrte, pete godine došao, tek susreo se sa harmonikom, sa gramatičnom harmonikom sa 6 reda, to je. Tako da sam prošao od tih nekoliko etapa, kako da kažem, na novog učenja. Ali ako čovjek ima... Jeste imali, ajde da kažem, nekog zvaničnog učitelja ili majstora harmonike, ili ste uglavnom bili samouk? Prvo sam sam svirao. Međutim, 53. godine... Ja sam od 48. do 51. svirao gitaru, od 51. sam došao do harmonike, 53. godine došao do te gramatične harmonike i sad trebao sam negde da idem da učim, šta znam, bilo je nekih ponuda u Beogradu, tamo vamo, ali u Čačku je bila muzička radionica Mićović. Oh, da, legendarni. Mićović, jeste legendarni, Nešo Mićović, njegov otac... Jel obeše svirao na radio u Beogradu, jel tako beše? Nešo Mićović je bio prvak sveta 20 godina na harmonici, pa mu je Jovica Petković preuzeo titulu i on je bio oko 20 godina. E sad...
Oni su držali muzičku radionicu u Čačku, na sred trga, što kažu sad gde je dom kulture u Čačku. To su ta vrata na koja sam ja ulazio, samo se drugačije zvala. I vi, znači, odmah kod najboljih, jel da? E, otac je to insistirao. Svaka čast, svaka čast. Ja sam hteo da idem kod nekoga dragoga u Ježevicu, neku veliku Ježevicu kod Požege, ali on kaže, ne, nikako. Jer kaže, samo ko ima kraljevu diplomu. E sad, jedini Nešo i Mićo Bojić, oni su imali kraljevu diplomu. I otac je kazao, samo tu ili nigde. I tako da sam ja kod njih učio taj zanat, 53. godine. Otišao sam negde u jesen pred Novu godinu. Bila je teška zima, 30 i nešto je bilo ispod nule. Mučio sam se i tamo dok sam bio godinu dana, ali eto, isplatilo se. I ja sam posle iskoristio tu priliku. Ja sam sa tim ljudima do smrti sarađivao i bili smo kao jedna kuća sa kućom Bojovića i sa muzičkom radionicom. I ja sam preuzeo posle ime Muzička radionica Bajić. To što je bila muzička radionica Mićović, sad je Bajić i tako, a ta je u Čačku ugašena, pošto oni ljudi nisu više. Bravo. E sad, ovdje vidimo neku fotografiju u SMB izdanju, da ne kažem, u crno-beloj i SMB varijanti. To je slika jedna. Jesu ovo vaši vojnički dani? To su moji vojnički dani iz Kosovske Mitrovice. Koliko se vojska ta služila kad ste vi služili? Pa ja sam bio... Evo sad se predlaže da se služi 3 mjeseca. Koliko ste vi služili? Ja sam služio 2,5 godine. 4 godine predvojničke, pre vojske. 4 godine predvojničke i 2,5 godine vojske. 6,5 godine sam služio u državu. E sad vidite, samo još jednom... Mislim da ima ovdje još jedan. Da, vratit ćemo i ovdje. E, taj sa predvojničke. Ovo sa predvojničke. Jeste, da se vidi da sam tamo 4 godine išao. E, pasite sad, ova što je iz vojske, to je iz Kosovske Mitrovice, ja sam služio, teška zemaljska artiljerija, duge cevi, 122 mm, Kos Mitrovica. Ja sam tu služio, trebao da služim 2 godine, pa nažalost, pošto sam bio iz Četničke kuće i Kulačke, seoski Kulak, narodni državni neprijatelj, mene su zadržali, ostale su puštili, nisu hteli da me pušte, hteli su da me aktiviraju, pošto sam ja bio izuzetno. Kosovska Mitrovica je imala u to vreme 8000 vojnika. I oni su hteli mene da aktiviraju, tako im je naredio bio Rade Hamović, komandant 3. vojne oblasti. Kad sam mu predao raport 56. godine, kad sam predao raport, pitao me komandant Puka Aleksa Penić. He, bolan, bio Bosanac, komšija Nedeljka Bilkića iz Banja Luke. I kaže, bolan, Bajić, ubili ti smeo da predaš, ti si tako rečit, veli, i osjećit, kaže, komandantu 3. vojne oblasti, kaže, raport, rekao, smije mi Bogu. Ne, bolan, Bogu! I tako da sam ja bio tu šef. Jeste u vojsci? Svirali, jeste, ja sam bio šef muzičkog kluba. Pa, pretpostavljam. 46 svirača je bilo. Šef muzičkog kluba u centru Kosovske Mitrovice, šef stolarske radionice, šef mehaničarske radionice, šef šef kujne, ovo je kujne slika. Evo, još jedno, dajte. I sad, kad je me na kraju pitao, da, šef kasarske straže, tako sam predao komandantu 3. vojne oblasti, raport sam predao. Kada me pitao, pa bolan Bajiću, ti sve znaš da radiš, pozvao me na kafu, komandant garnizona, Aleksa Penić, i kaže, bili ti znao, rekao, ja znam da kuvam ručak, pa gde si to naučio? Pa rekao, kod moje kuće. Jedan dan kuva majka, sprema ručak, muze ovce i krave, siri i bari i donese ručak na njivu za 20 kopača ili orača. Drugi dan oca, treći ja.
Tako smo sve morali da radimo, ja sam naučio. I kad sam ja došao, ovo je prvi dan, ova slika što znači, ste pokazali. Znači, naučili ste i da kuvate. Da kuvam. Još u svojoj kući, pre vojske, tako, to je poenta. Tako, tako. Ja danas kad spremim ručak, to ne može ni jedna žena tako da spremi. Ne može nikako. Kako stojite sa pasuljem? Pasulje, kad ga ja uprigam i napravim prste da pojdeš. Nema tu priče. Mio, kako je počela vaša, ajde da kažemo, kafansko hotelska karijera, gde ste ostavili, koliko čujem, više od 20 godina traga? Pa počela je prvo, ja sam prvo svirao privatne svirke. Počeo sam to 48. godine, ono prela, komišanja, da, ona svade, klasika, babine, tamo jeste okolini, to, seoske jasno, svirke i jasno, tako. Jasno. E sad, kasnije sam... Kako ste dogurali do hotela? Pa prvo sam došao u jednu kafanu da sviram 59. godine, Veselinovića se zvala kafana. U Konjevićima tu, na ulazu u Čačak. I tu sam ja lepo prošao, bio je tu dolazio da pjeva Spasoje Dukić. Jeste onda bio dolazili svirači ovi bre... Dragan i Bonđa, Da ne beše Đorđević, Bugari. Bugari Đorđević, Bugari, jeste. Tako da je to bilo prošireno. I onda su, gazda je to naručio, pjevačice se menjale tamo vamo i u tom je jednom vremenu je došla i Lepa Lukić. I sad ona je mnogo od mene naučila i zato mi je poklonila jednu zlatnu palmu na ovome bre festivalu kod Betule. Mm-hmm. Na čaši vode sa izvora 2018. Imao sam čast da prisustujem tome. Je tako bilo, jeste. I tako da smo se tu malo ispričali, tamo vam i tako to. Kažem, dosta sam posle sam počeo da idem od kafane do kafane, sve do 100 km sam putovao i kad sam imao sobu i stan u hotelima, recimo, sve do 100 km sam putovao, čak sam iz Baljevca, hotel Baljevac, onaj hotel, centar u Novom Pazaru, onda iz Požege, iz Jadrana, Užice, Palas, sa Zlatibora. Evo, neka vide da, ljudi malo te slike. Slike. Tu ima preko 100 slika, tu ne, samo u tom albumu, ima mnogo. Da pokažemo i ovom izdanju. Evo, vidimo. Ovome. Bravo. I koliko znam, vaši najveći tragovi su, čini mi se, bili tamo negde oko Drine, tu kad ste, jel da, najviše zabasali? Najviše sam proveo vremena oko Drine, to ste dobro rekli. Prvo sam otišao na Zlatibor. Mm-hmm. Na Zlatibor, Palisad, Bela zemlja, Popova voda. Sam sišao u Užice, Palas, hotel Palas Užice, pa onda sam otišao u Kremnu, hotel Kremna u Kremni, bio sam u Kremni ovi... A ovi proroci, ovi Tarabići, jel? Tarabići, kod Tarabića sam bio dva puta kod njene kuće, lepo sam bio primljen i ugošćen. Onda sam otale prešao na Peručac na Drini. E, tu su se svi bosanski pjevači kod mene menjali jednu godinu i pol dana. Kao na primjer, koga ste sve tamo? Svi su pjevali... Imali prilike da pratite? Pa evo, od Zajima, Safeta, Nada Mamula, onda je S, ova bre...
Beba Selimović, da, jasno, jasno. A ova je bila, najbolja je bila pjevač bre, Zehra Deović. Zehra Deović, ona je bila potpuno prirodna žena. Potpuno prirodna. Ako bi trebalo da izdvojite bez mnogo razmišljanja najbolju pevačicu bosanskog sevdaha svih vremena, čini mi se da je po vama to Zehra Deović. Zehra Deović je na prvom mestu i to je nepobitno. Ja sam ovaj... Jeste imali prilike sa Nadom Mamulom da kako nisam, uživ. Kako nisam. Šta mislite, gde je njoj mesto? Da li je i ona tu negde u samom vrhu ili... Pa, ili je... ona je neki poseban, kako da kažem, kalup tog nekog pjevačkog sevdaha. Ona je imala polumuški glas. Da. Meni se pa to... mnogi su je mešali sa muškacima. Jeste, meni se to baš nije sviđalo. Ali ovaj, onako smo se lepo družili, njen muž Ratomir je bio jedna bekrija velika. Ovaj, jedne prilike, baš kad smo bili u Užicu ovaj, u palasu, smo davali neki koncert tamo, ovaj, on je se toliko bio napio. Bio se napio i izašao i pao preko pruge. A voz hoće da naiđe, voz svira otud. A Nada trči, spala joj jedna cipela i trči, brate Bajiću, potrči, kaže, sad će voz da ga pregazi bekriju. I samo što sam stigao da ga svučem sa šina, voz je prošao. Tako da smo se družili, kažem, ovaj, tu par godina, svi ti ljudi, ovaj, ne mogu sad svih imena da se setim, poštovali su me i cenili i mogu slobodno reći, da nema ni jedna pjesma. Evo, ja sam ovde napisao dva toma pjesama. To ćemo sa velikim zadovoljstvom da pokažemo. Jeste, tako, ovaj, dva tako. Toma pjesama sam napisao. Hoćemo da setimo neke sevdalinke iz tog doba koja vam je ostala. Pa kako ne možemo? U lijepom starom gradu, više gradu, gledamo kadrina, osade mi samo tužna uspomena. Sedi so sam zdrago, skoro svako večer. Sedi so sam zdrago, skoro svako večer. Osjetili, da kažem, stvaralački poriv i kada ste počeli pomalo i da komponujete? To možda mnogi ne znaju, ali vi ste čak i neke antologijske pesme koje se pevaju u narodu, koliko ja znam, stvorili, a da ih, da tako kažem, autorski niste zaštitili iz ovih ili onih razloga. Nisam ni jednu kompoziciju zaštitio, mnogi su me pitali. Zadnji me je pitao ovaj Novica Negovanović, Bog da mu dušu oprosti. Ovaj kolega baš bio kod mene sa ženom i dete, onim dečakom, da izaberu neku harmoniku sa Novicom, mlađim, jel da? Sa Novicom mlađim, jeste, ja i sin mu je Novica. Da, na to sam mislio. Jeste, ovaj, žena, bili su ovaj tako, i sad pričali smo priče tamo razne, ovo ono, i on mene kaže, ovaj kolega kaže, Bajiću, ovaj, kaže, koliko ti ovaj, imaš tih kompozicija i to. Rekao, ne znam tačno koliko imam, ali imam 200-300, velim. Uuu,
ovu, pa čekaj, kaže ovaj, ja kaže primam godišnje, kaže od toga. Iznenadio se Novel. Jeste. Ovaj, rekao, kaže primam negde oko ovaj 2-300, kad 3-400 evra, kaže ovaj zauvar je, kaže od toga. Rekao, ja nisam ništa ovaj prijavio ni osigurao, neću to da radim, nisam hteo i tako da je to ovaj ostalo tako, a inače počeo sam da komponujem, da pravim pesme negde od 66. godine. Prva moja pjesma je bila... Hajde, čujem, hajde. Ovaj. Bajat ćeš se u životu kad te mine sva želja. Sjetit ćeš se nekad mene jer sam te volela. A druga pjesma bila... Još jednom u moj zagrljav, vrati se, čekam te, volim te znam. Eto, e, posle sam osuo sa ovaj, harmonikom moj živote, život teče kao rijeka, i sa na buretu obruč puče, onaj, onda plavokosa ti si bila, sa Ovčara i Kabla i tako redom, da toga, evo toga ima more tu, ovaj, tih pjesama i tako. E sad, vi ste objavili, ja mogu da kažem, jedinstvenu zbirku odabranih narodnih pesama sa notnim zapisima u dva toma. Evo da u dva pokažemo toma, kako jest. To izgleda. Dakle, to je brat bratu na jedno 2000 strana skoro. Ne spreperati, ako tako kažem. Evo prvi tom, evo tu je i drugi tom. A evo kako to izgleda, samo da pokažemo iznutra. Evo, ovako nasumce otvaram. Znači, na primjer, ima i tekst i... 7 dana i 3 noći i 72 dana. Pogledajte, tekst sa notnim zapisima. Je jeste, jeste. Za koliko pesama, je li imate neku predstavu? Koliko ima ukupno pesama ovde? Ima oko 1000 pesama. Oko 500 u jednome tomu i 500 u drugome, tako to ide. Znači, 1000 pesama, kompletno, notno, jel, znači najpismenije moguće, jeste, odrađeno. Tačno, jel, da? Sve urađeno. Je li ovo ljudi mogu da poruče? Mogu da poruče. Ili ovo su samo retki primjerci? To je blagostanje ovaj, za sitne pare, za svirače i pjevače. Znači, za 3000 dinara ima da dobije jedan tom, a ima 500 pesama u notnome sistemu. Eto, sve to, dakle, u muzičkoj radionici legendarnog Miodraga Bajića. Poštovani Mija, evo dok vam je još tu harmonika pri ruci, kako stojite vi sa repertoarom legendarnog Jovice Petkovića i koliko vam je Jovica Petković značio u životu? Jeste imali prilike da se družite sa tom možda najvećom, da kažem, harmonikaškom ikonom, ne znam kakav legendom je vaš utisak. Legendom jeste, sa tom da. Legendom. Pa ja, ovaj, evo nisam ponio te slike, oni se baš 77. godine su došli kod mene kući, Jovica, Zaim i njegov sin, ovaj... Da nije Nedžad, onaj gitarista. Nedžad, bas gitar. Nažalost, i on je pokojni, ne znam da znate. Sigurno, ja sam objavio informacije prošle godine, napisao sam i tekst. E, njih trojica su došli kod mene, odnosno pošli u Sokobanju, jer Jovica je bio ovaj glavni predsjednik... Da, dugi niz godina. U Sokobanji. I sad, pošto je Ratko Ravić učio kod Jovice 4 godine u Sarajevu da svira, Ratko Ravić, nemam tu sliku, ovdje, žao mi što nije, imam toga. Ma, naravno, ko će se svega sjetiti. I sad svratili su pored mene, pošto sam ja u to vreme bio tehnički žirant, pošto sam radio harmonike i tako, to znači da se to spoji. A lepo to zvuči, tehnički žirant, da? Jeste. Šta god to značilo, jel da, u nekom prevodu, da. Tehničko-muzički žirant. Tehničko-muzički žirant. To ovako zvuči kao neka titula, kao neka funkcija, jel da? Kažite mi ovako, jeste li se vi nekad pojavljivali u Sokobanji kao član žirija, kao neosporni autoritet? Ili ste se možda pojavljivali kao takmičar, ili možda nemate jednu titulu, ono, prva harmonika Srbije i Jugoslavije, tako. Pa nisam... Koliko ja mogu da primetim, nešto vas nije bilo. Nisam bio tamo. Je li ima neki razlog, jeste to onako izbegavali, zato što ste znali da je sve to jedna vrsta
po sistemu plati pa klati ili... Iznervirao sam se, bio sam, ukupno sam bio tri puta. Sam bio, i kakvi su vas i sva tri puta sam se iznervirao na dodeli titula. Dobro. I onda sam digao ruke od toga. Malo sam se, zadnji put kad sam bio, koja je to godina bila, mislim da je bilo 2000 i neka koja je bila zadnji put, sam bio sa Mićom Stojanovića i ovim Milančetom. Koliko znam, Mića je jedan od rodonačelnika, koliko ja znam, i osnivača, jel da? Osnivača. Praktično, jedan otaca možemo da kažemo, muzičkih otaca. I njegov album sam imao ceo tune. Eto, i Mića je rođen u Bogdanju, vi u Bogdanici, Bogdani ljudi, jel? I koliko znam, vi ste tu negde i generacija, čini mi se. 35, oba dva. Svaka čast, svaka čast. I tako da... da sam se iznervirao i onda nisam, a ja sam uvek samo žurio da radim. Vidite, nismo došli još do tih kuća, koliko sam samo kuća napravio. Evo i to ćemo polako početi da pokazujemo, naravno. Tako da sam ja do 100 km putovao kući da bi preko dana radio, a da bi uveče stigao na posao. Iako sam tamo imao i hotel i hranu i sve to, ali Evo ovako. Dakle, rekao smo da ste vi čovjek od 100 zanata, ali svi ste sa vaših 10 prsti ozidali. Evo da krenemo redom. Koliko kuća do sada ste ozidali? 8 kuća i još, 8 kuća. I još toliko pomoćnih zgrada. Evo, vi ste označili čak i brojevima ovde. 1, 2, 3. Sad ja da pokušam da razim ostale, samo polako. Vamo su. A ima ih još ovamo? Ima, jeste. Da. 1, 2, 3, evo ga, 1, 2, 3, evo pozadi, 4, 4, 5, 6, jel da, dobro, jeste. Svaka čast mi, evo da pokažemo i ovu poleđinu. Dakle, sve ste vi to zidali, da bi sad ovde slikali kako izgleda jedna od vaših, jel da, tih gore pomenutih kuća. Evo, samo prinesite sad ovo domaćinstvo. Mm-hmm. Ovo domaćinstvo prinesite uz tu sliku. Neka vidi narod Srbije i sveta. Spomenite malo ruku na sredini, pošto je srednja slika. Evo, ovako, znači, ova srednja slika je u stvari mojoj levoj ruci, srednja slika, samo da ovako sad, ovako. Znači, srednja slika u mojoj desnoj ruci, je prva slika u mojoj levoj ruci, je li tako, koje više nema zapravo? Evo, to je sada, umjesto ovog domaćinstva, to je varošica, to nije jedna kuća, ja sam obrojio u jednu kuću. Pa to je celo domaćinstvo u stvari. To je celo domaćinstvo. E sad, to domaćinstvo ne postoji uopšte, ovo je samo sad korovi, vire, armature i stemelja. A zašto ne postoji više to domaćinstvo? To su sve lopovi pokrali, jer ja tamo ne živim, a volio sam da mi to ostane za decu i za potomstvo i sve. I ja sam napisao tužbe po imenice da su ti lopovi tih dana ukrali 4 zgrade sa moga kućevnog mesta. Međutim, oni su podnijeli kontra tužbe što sam ih nazvao lopovima. I mene sada traži sud da odgovaram krivično što sam nazvao lopove lopovima. To je u Srbiji zapravo. I to se dešava u zemlji tako Srbije. Tako jeste, da ne bi oko toga. Naravno. Sad, Mio, nagovestih na početku našeg druženja da je u pripremi i, ako ste ozidali 8 kuća, ovo je verovatno 8. knjiga. 8. knjiga. A to tako ide, jel? Tako sam baš planirao da bude i 8. A vi ste nazvali, evo lepo piše da ja imam kod sebe rukopis samo, jel da? Kako se to nekad u muzici zvalo, demo izdanje, demo snima. Evo ja ću to da pročitam. Evo. Moderno ludilo 21. veka. A dole u podnaslovu piše mobilna telefonija, droga, mafija, lude kuće, farme, parovi. Farme i parovi. I plus korona. I plus korona, jeste. Otkud uopšte ideja da se ovo napiše moderno? Šta vas je naročito tu iznerviralo, da tako kažem? Gledajući Pink, farme i lude kuće, ja sam došao na ideju, pa nek me košta koliko košta, da napišem. Evo, ako nije problem, mene je sramota. Još više što sam star čovjek. Izdvojili ste ono što se može naći, jel da,
na naslovnim stranama nekih od ovih naših, evo, na primjer, raspojasana kaubojka, na primjer. Evo, to su, na primjer, to ste vi izdvojili, jel da? Vidite sad. Evo, ja imam oko 500 ovih pamfleta, oko 500, gdje se oni takmiče, žiri ocenjuje, kamera snima i da izvinite. Piše lepo bludni zadrugari, jel da? Bludni zadrugari. I pazite sad, ja se izvinjavam, star sam čovjek, mene je sramota što moram da kažem, ali vidite, oni se ovdje po 5-6 pari jašu javno pred kamerama, a žiri ocenjuje čija poza, ovako piše ovdje, čija poza bude najekstremnija, dobijaju nagradu 100.000 evra. O čemu se ovdje radi i u kakvoj mi to zemlji živimo? Koja je to kultura i koji je to nivo? Koja je to umetnička kuća koja se bavi ovakvim kičom i brlom? A evo, to se kod nas emituje na televizijama koje imaju nacionalno pokrivanje. Nacionalno pokrivanje. I prodaje se, jel da, na kioscima, tamo gdje se kupuju i ozbiljne novine. I... Da. Evo, tu ima jedan momak koji je se raspasao, da ne pričam kako, ispod njega piše tekst, ovako piše. Evo, ja bi vrlo rado snimio nekoliko fotki ovako, ali za neku ozbiljniju kuću. Mm? On bi snimio nekoliko fotki, ali za ozbiljniju kuću i za neku veću Parisu. To je znači još veća uvreda i bruka što bi on... Zbog toga, dragi moj Mio, mi dočekasmo sljedeću situaciju. A ja sam tome bio svedok pre otprilike 2-3 godine kad mi je u mojoj jubilarnoj 200. emisiji bio uvaženi maestro, dugogodišnji neprikosnoveni šef Velikog narodnog orkestra Radio Televizije Srbije, Ljubiša Pavković. Ja sam od Ljubiše Pavkovića u mojoj emisiji saznao da je preminuo jedan od najvećih virtuoza kojeg je dala Srbija i Šumadija na harmonici, a zove se Bojan Jovanović. A o kome niste mogli da pročitate rečenicu jednu da je čovjek postojao i da je preminuo, pazite. Rečenicu jednu. A zato oni koji mu nisu dostojni u nekom umetničkom nivou zaslužiše, koliko ja znam, i sahrane u nekakove aleji. Aleje. Šta kažete vi na to? Aleje počas velikana. To me je izazvalo da pišem knjigu Moderno ludilo 21. Pa to zaista jeste ludilo. Pa kako nije? Kad uporedimo sad te slike koje se javno prikazuju i uporedimo te neke, nemam ja ništa protiv tih ljudi, ali oni ne zaslužuju ta mesta. Ja imam utisak, Mio, evo, vi ste sarađivali sa, Bog da joj dušom prosti, legendarno, ona je važila za drumsku pevaljku, jel da? Legenda Mica Trofrtaljka. Međutim, ja imam utisak. Naćemo njenu fotografiju. Ja imam utisak da je ona bila jedan veliki akademski nivo u odnosu na ove... Na sadašnji nivo. Na sadašnji nivo ona je znala da pjeva žena i to znala, recimo, znala je, veliki repertoar je ona znala. Dakle, ona je za ogromnu većinu ovih današnjih izvikanih i napumpanih zvezda, u svakom smislu napumpanih, da, bila ozbiljan pevač, ako ja smijem da primjeti. Ako mogu da je prikažem. Naravno, samo polako da ne sušim. To je ništa ovdje. Nećemo ništa. Naćemo, naravno, tokom emisije. A evo, vi pričajte o Mici Trofrtaljki onako kako je se sjećate malo. Čisto kao ilustraciju, naravno. Šta je ona simbolizovala u tom vremenu? Moramo prvo samo da pomenemo Dragana Aleksića. Kako da ne? Njenog muzičkog tvorca, za one koji ne znaju. Tako je. Znači, ona je najviše provela, odnosno radila, sa Draganom Aleksićem, pa posle sam. I koliko znam, prvu verziju njene lične karte Davorike Dajke je snimila upravo, jel da, sa Draganom. Za one koji ne znaju, na primjer. Sa Draganom. Sve što je snimila, snimila je sa Draganom. Posle Dragana, ja sa mnom je ponajviše radila, sa njom je bilo... fino raditi. Mm-hmm. Ona je znala... Koliko sam čuo, bila veliki profesionalac tamo gdje je nastupala. Ona je umjela da zabavlja goste, umjela je i da pretrpi, da, kako da kažem, jer, evo, naći ćete, to je Mira Berak,
I koliko znam, na jednom dostojanstvenom nivou je znala da podnese, da kažemo, ja moram ovu piću da pokažem. Je, italijanski pića, brata napred, jeste. To je. Znači, nije proizvodnja ovdje kod nas dole na Lepenici, nego, a? Nije, italijanski. Vrata se otvarala. Svaka čast, svaka čast. Idemo sad, samo da nađemo misu. Polako, naćemo mi, a vi za to vreme sjetite se neke pesmice iz tog doba. Može i neka micina koju ste svirali. Brate, mi slikana, mora rupi. Na te mi slika se gori. Moraš spremati mi da prespava sam. Na te mislim, a se svako biće. Spremati mi da prespava Bajić još malo u crno-beloj tehnici. Eto, i da pokažemo i ovog Brkajliju ovdje. Je li ovo jedan od braće Spasojević ovdje u ovom mu? Jeste. Odmah sam ga prepoznao. Je li to Raškov otac, je li tako? Jeste. Čuveni Brko. Brko, Rodoljub. Evo Mica, jeste našli Micu? Pa možda je jedna od ovih ovdje na crno-belim, ali nema veze, tu ima 1000 fotografija, pa ako nađemo. Ima mnogo sa Micom, ima tu dosta fotografija. Dobro. Uvaženi Mio, još malo da se vratimo ovim vašim zaista sjajnim knjigama. Još jednom kažem, zaista sam fasciniran ovdje nekim vašim zapažanjima. Ili da otpevam jednu pa ću poslati. Ajmo još jednu. Ajmo još jednu. Sad jednu moju moram. Ajmo je. Volim ljudi svoje selo, volim pomoravlje. Volim celu Šumadiju stare običaje. Volim celu Šumadiju stare običaje. Ja sam seljak, Šumadinac, to šajkaču nosim, more. To je moja tradicija, sa njom se nosim. Ja sam seljak, Šumadinac, to šajkaču nosim, more. To je moja tradicija, sa njom se ponosim. Volim ljudi
vinograde. Al vodim vodu sa izvora i devojke mlade. Volim vodu sa izvora i devojke mlade. Ja sam seljak Šumadina, zbog šajka ću nosim more. To je moja tradicija, sa njom se nosim. Ja sam seljak Šumadina, zbog šajka ću nosim more. To je moja tradicija, sa njom se ponosim. Bez rada ne bih dao svoje selo za tri Beograda. Ne bih dao svoje selo za tri Beograda. Ja sam seljak Šumadina, slušaj kažu nosi more. To je moja tradicija, sa mnom se nosi. Seljak Šumadina, slušaj kažu nosi more. To je moja tradicija, sa njom se ponosi. Miodrag Mio Bajić sa slovom J u svom imenu, jel da? I imenu i prezimenu. Imenu i prezimenu. Je li imate problema kao da te na šalter zbog toga, da popunite obrazac? Više puta... Jer mi se neki da su nepismeni sa prošljima. U administraciji imam problema, a nekad jednom nisam mogao da podignem pare sa knjižice u banci zbog tog slova. Tako da, a u lištoj karti, znači vašoj zvanično piše Miodrag, jel tako sad? Miodrag, jeste. Ali tamo oni preskoče, ja kažem Miodrag Bajić. Ali oni napišu, a poslije kad treba da se nešto reguliše, onda dođe do problema. Za ovih 70 godina druženja sa harmonikom, posle svih ovih 8 ozidanih kuća, 8 napisanih knjiga, posle ove vaše muzičke radionice, koja je jedna od, da kažem, najprestižnijih, ne u Srbiji, nego rekao bih i u Balkanu i u celom svetu, jeste li dobili neki, ajde da kažem, društveno-estradni status od ove države u smislu estradnog umetnika, istaknutog estradnog umetnika i tako? Jeste li to uopšte jurili? Nisam jurio, a nisam ni dobio. A niste ni dobio. Nisam ni dobio, ali sam zadao... A jeste dobili neku crkavicu, na primjer, ovo od strane predsjednika ovako, koji to velikodušno deli? Nisam, nego sam ja davao. Ja sam do sad poklonio 11 harmonika, učestvovao sam nekoliko puta u humanitarnim koncertima i poklonio sam 100.000 evra za odbranu od korone. A jeste zaslužili makar neku penziju onako? Penziju imam, moju ličnu... A vašu ličnu koju ste vi uplaćivali? Jeste, koju sam ja uplaćivao. Inače, ja sam penzioner od 96. godine. Beogradski penzioner, muzičko udruženje Radio Beograda. Ja sam taj. A nisam čačanski, nego beogradski. Znači, vi ste beogradski. Beogradski, Beograd, jer sam polagao ispit u Beogradu. Svaka čast, evo. I tako jeste. Znači, od 53. godine sam uplaćivao, pored poreza na imovinu, uplaćivao sam porez na dodatnu delatnost. Evo, imam to sve, ja imam ovdje, ali ne možemo sve stići da pregledam. Naravno, nećemo baš sve stići, ali ću ja stići, dozvolite mi da pročitam još nešto iz ove knjige. Tako do 70. godine, znači, do 70. godine, ili 69. koje beše, pogrešit ću, sam plaćao taj dodatni porez na dodatnu delatnost uz porez na poljoprivredu. A od 69. godine sam član muzičkog udruženja Beograd i onda sam preko udruženja Beograd plaćao penzijsko, socijalno i porez i tako. Ko vas je od vaših estradnih kolega, vaših kolega, sapatnika i saputnika, da tako kažem, najviše razočarao svojim ponašanjem u ovom ludilu reality Srbije? Da li smete ovako neke likove javno da pomenete koji su obrukali tu profesiju svojim nečasnim ponašanjem na televiziji?
Pa šta da kažem, ne znam, ali ću da pomenem, recimo, evo imam ga Tune, eve ga u ovom realitijom čudu tamo u Pinku, ovaj crni Era Ojdanić, recimo, šta se tu sve radi, sad su mu sina, unuka, zatvorili zbog droge i pljačke, pa on to nešto pravda, hoće majka da mu se ubije, njegova čerka, ne znam ovo, ne znam ono. Ja lepo kažem, dete povuklo na babu i dedu, na potomstvo. I sad tako kažem, eto, ima tu nekih, još, na primjer, ljudi koji pa evo, na primjer, čemu služi Saša Jovanović, da bude on direktor, šta znam, ili Brena, ili neko, Pinka. To je, sad su kupili neke ogromne sale za nekih 400-500 miliona evra i koje šta, to su opasne stvari. Šta se to radi? A recimo, Željko Mitrović je, po mom nekom mišljenju, on je kreator Srbije, što je pogubna ideologija za našu lijepu zemlju Srbiju, gde sve lista, sve taj miriše, samo pamet smrdi. Evo samo ove slike koje smo prikazali malo čas. Da, ima ih i u knjizi. Ima ih i u knjizi. Evo, to sam baš sad htio da prikažem. Naravno, sad ćemo mi to da pokušamo. Evo da se zadržimo samo malo ovdje. Evo, šta vidimo ovdje? Doduše, crno-bela je fotografija. Ovdje vidimo neke marsovce koji sviraju. Da, veštačka inteligencija. Da. Da. E, vidite sad. Veštačka inteligencija je potisnula, kako bi se izrazio pravilno, potisla ljudsku inteligenciju. A čovjek je izmislio sve, i život, prirodan život i veštačku inteligenciju. Ne može veštačka inteligencija zameniti čovjeka. Evo ga ova skalamerija koja ovdje čuva ovce, koje sam ja prikazao ovdje u knjizi, ili ovaj konobar, ovaj japanski koji služi goste, a čovjek mu briše pod, ako se okliza, prsnuće ta skalamerija. To više nije, kako da kažem, to za mene nije nikakav uspjeh. Kako komentarišete ovu nacionalnu, da kažem, histeriju u vezi nastupa ove konstrakte na Euroviziji? Kakav je vaš ovako sud kao čovjeka od muzike i od umetnosti, od otičnoj dami i o njenom nastupu na Euroviziji? Konstrakta. Da. Konstrakta. Ne, najozbiljnije vas pitam. Samo ime konstrakta je sve reklo. E sad vidite kako, ti konstrakti i ti, kako da kažem, manijaka, da se lošije ne izrazim, kurvi i džidija, koje predstavljaju srpsku kulturu, inteligenciju po ludim kućama, farmama i parovima i koje kuda, ima koliko hoćete. Ti ljudi, da kažem ljudi, to nisu ljudi, to su za mene aveti. Oni mene mnogo ne iznenađuju. Ali me iznenađuju posle odabira konstrakte da nastupa na Euroviziji. Sutra dan su se pojavili na Happy-u tri muzikologa. Oni kažu da su muzikolozi. A oni, po mome mišljenju, ne znaju ništa o muzici. I oni kažu da je prava osoba i pravi kvalitet izabran. Žena je lepo sela, vidli ste sami, kao ovaj stočić ovdje, opkoračila šavolj i pere ruke i bogoradi nešta, i to se svrstava u muziku. Sad kad smo kod te konstrakte, to je naopako da dalje nema od toga. Ali ne je ništa ni bolje bilo na Euroviziji. Ja od 83. godine, valjda kad je bio Daniel, čini mi se, od tada i pratim Euroviziju zbog knjiga što pišem, a i da vidim dokle je stigla u ponor srpska, svetska muzička inteligencija. Pa dokle je stigla?
100 metara u dubinu, ne da je stigla do zemlje, nego još 100 metara u dubinu. Znači, to je, sve je sahranjeno što je bilo od, kako da kažem, muzičke i apsolutne ljudske inteligencije, sa ovim je sve sahranjeno. Da li to George Soros, Bill Gates ili oni ostala mafija rade na tome da se uništi ovaj ljudska inteligencija? E sad, ja sam kroz neke knjige, neke stare, sam nalazio na pijacu, na Bubljaku, te kupovao i gledao, malo pročitao tamo vamo, gde su Tarabići ovi pisali nešto tamo vamo, a još neke knjige od nekih velikih naučnika, Solomona, i ovoga, sad sam se spetljao, ipak se zemlja okreće, Galileja i to. Mm-hmm. E, vidite, da će vremenom u napretku industrije i ove veštačke inteligencije jenuti ljudski mozak. Da će ljudski mozak početi da popusta. Evo sad vidite vi, na primjer, ja gledam slagalicu, to nekako pod obavezno, samo ako me niko ne omete, ja i žena sedemo i propratimo to. Znači, Vijuga radi još, da? Da, to nije baš neka umetnička velika emisija, ali ipak... A dobro za Vijuge? Dobro je da se poseti i da se izračuna, recimo, ja još nije izašao ceo račun, ne našao tačan broj. Ovi dolaze sa nekoliko fakulteta, pa ne nađu broj. Pa onda ne mogu da sastave riječ, jedan sastavio tri slova, kaže čim, čim, ako samo braba sviče, čim, čim. Eto, tu je ta stvar, kako da kažem, ta poremećena je ta ljudska ravnoteža osnovne inteligencije na ovoj planeti. Mio, pošto ste ekspert u mnogim stvarima, a ja sam muzički gurman, pa bih želeo da čujem vašu observaciju. Ja ću vam postaviti dileme u vezi naših velikana narodne muzike, a onda me zanimaju vaše observacije o našim najvećim velikanima. Dakle, ako bih vas stavio da birate između Safeta i Zaima, šta vi kažete? I zašto? U najkraćem. Pa u najkraće, Zaim mirnije peva, kako da kažem, osjećajnije, malo dušnije, manji mu je kapacitet plućni prirodno i slabiji od Safetovoga, a Safet je malo drčni, i to su, kako da kažem, dva različita tipa. Mm-hmm. Različita... A kojeg vi birate ovako? Ako bi vas neko naterao pod pretnjom streljačkog voda da odaberete jednog od njih dvojice, a? Pa za vašu dušu. Pa odabrao bi ovoga što malo mekanije. Zaima. Ja. Idemo dalje. Tozovac ili Novica Negovanović? Uz veliko poštovanje mog kolege Novice Negovanovića, podhumno da se ovako što kažu jasno i otvoreno izjasnim, više sam mogao slušati Tozovca nego Novicu, a eto, sad tu su negde. Tu su dobro. Negde. Branimir Đokić ili Ljubiša Pavković? E, to su sad opet dva različita tipa, kao što su bili Zaim i pa zato vas i pitam. Jeste. Branimir Đokić je veći tehničar i normalna stvar, to se može i podrazumevati, dugmetara je opasan živ instrument, dobro... To je napravljeno krajnje tehnički sa velikim mogućnostima. Klavirna harmonika je još u nekom, kako da kažem, amaterskom razvoju. Lakša je za početak sviranja i za upoznavanje, jer manje ima dirki, manje tonova i to sve. U tom nekom, kako da kažem, odmeravanju, bi mogao samo da se izrazim ovako. Veći je tehničar Đokić, a malo melodični Pavković. Mirko Kodić ili Miroljub Aranđelović Kemiš? E, to je već ogromna razlika. Mirko Kodić ne može da ni blizu svira kao
kao Miroljuban Aranđelović. Ne može. Ne može, to je velika je to razlika. Meni je malo ostalo nejasno. Ostalo mi je nejasno u životu što je se taj čovjek zatvorio u četiri zida. Inače, on je ogroman harmonikaš, velika gromada. Misle na Kemiša. Na Kemiša. On je ogromna muzička gromada, a zatvoren je, da li je uspjela Zorica Belosvetska Ovjuša da ga savije u četiri zida i da ona kontroliše njegov dnevni i ovaj muzički boravak. Ja ne znam, ali kažem, velika je šteta. E sad, opet, to su velika razlika u njenom domenu. Šaban Šaulić ili Miroslav Ilić? Svaki u svome fahu je otprilike podjednako to nešto, ali samo mogu ovo još da kažem, pa nek se ljuti ko će. Dok su svirači, kompozitori komandovali sa Šabanom i sa Miroslavom, dotle su njine pjesme bile kvalitetne i dobre i slušane i vredne pažnje. Kad su oni počeli bez instrumenta i bez znanja da komponuju i da pišu i da pjevaju, to više ničem ne znači. Dobro. Buca Jovanović ili Mija Krnjevac? Ajde sad. Buca Jovanović i Miodrag Krnjevac, sa oba dvojicom sam sarađivao. Uz maksimalno poštovanje jednoga i drugoga, prijatniji mi je bio za saradnju i za možda neke melodije Buca Jovanović nego Krnjevac, ali ovaj Krnjevac je uspio da se, kako da kažem, afirmiše, možda da se možda malo bolje afirmiše, i uspeo je da da napiše Učila za decu. Dobro. Na harmonici. Ajmo malo da se spustimo na vaš lokalni teren. Ranko Stojanić Šoro ili Miroslav Radovanović? Pa oba dva su tune, oba dva su bili na vratu. Pa lokalni teren, da. Na mom teretu, da. Oba dva su bili na mom teretu. Dok sam svirao na okolini Čačka i... Pretpostavljam da ste imali lepih iskustava i sedivi sa drugim. Jeste. Miroslav je bio u jednoj grupi sa Časlavom Đokovića, imali su grupu, jedno tri, četiri, koji su tovarili šoder, čekali sa lopatama kad dođu ovi konjušari na Moravi, na jednome rastuci jednoj tu, na Keju, i onda su uveče dolazili u kafanu i tako biješe gurman, Velisav, što je ta kafana, Rus kafana sad u Čačku, čuvena kafana Rus, on mene, on je pešterac sa Peštera, i uz svaku reći, a da, Bajiću da ti kažem, eve ga Miroslav i Gojko, a eve ga i Šoro idu, tovar ili šoder, sad da ih pušćiš, ne kaže da pustiš, nego da pušćiš po jednu da ozvuje. Jeste, da ozvuje, lepo sećanje. Jeste. I za sam kraj, da krenemo i na neke malo novije pitalice, Ceca Ražnatović ili Jelena Karleuša? Joj, ne bi ni o jednoj ništa diskutovao. Ne bi, ali opet jeste ovaj Svetlana Ražnatović, ja nju zove Markanovka, ja sam i on jezi knjigu napisao i sve to, pa su me, hteli su da me ubiju, evo ova muzička rugalica, to je ona, sa premijernom. Ali ipak između Cece i Karleuše, po vama. Pa opet više volim da slušam ako pjeva Ceca nego Karleuša, nekako mi to dođe malo muzikalnije, ali... Nisam obožavac. Eto, dragi Mio, za sam kraj, da budemo maksimalno praktični za naše poštovane slušaoce i gledaoce širom sveta. Dobro. Dakle, za one koji navrate u vašu legendarnu muzičku radionicu Bajić u Čačku, šta sve znači ljudi od usluga mogu da očekuju u toj radionici?
šta vi sve radite, znači, u muzičkoj radionici, evo, lepo piše, muzička radionica jest, Bajić. Jeste. Evo, na primjer... Znači, šta sve radite, koje vrste usluga pružate? Od harmonika do elektronskih instrumenata. Evo, sad imam poružbinu, recimo, da pravim Radu Kosmajcu, on je ovde kraj Beograda, da pravim elektronsku harmoniku, što lakšu, da ne pređe 6 kila. O, pa on gospodin. Je, gospodin, pa kaže, ne mogu ja to više da držim. Kaže, da. Ko će nos 13 kila, da? Jezda, pa, ove su ipak klasične harmonike malo teže. Znači, naružbine tu stižu svaki dan, da? Jeste, ja imam sada, trenutno sada u radionici ima ovako u rafovima, oko 70 i nešto harmonika sad ima. E sad, od tih 75-6 ima 35-6 mojih. Ja sad imam trenutno 5-6 harmonika troglasnih malih, koje sam uradio sa 120 basova, 3 glasa, pune klavijature sa 45 tonova, ne 39, 41, kao što je klavirna harmonika, nego sa 45 tonova, na primjer, da ima velika, veliki dijapazon. Od 8 do 9 kila lake, a pružaju sve što pruža i ova velika harmonika. Koja je teška, koliko? Koliko je teška ta vaša? Ova harmonika je teška 11 kila. Mm-hmm. Ali recimo, ja pravim, znači, od 8, imam čak, sad imam urađene 2 komada po 8 kila i 200 grama. To je znači za dečake, za devojčice, koje su još su u razvoju i tako to. Sve imaju mogućnosti, ali nisu teške na kilo, bez automata na levoj strani. Evo vidite kako ja dobro. Znači, bez automata na levoj strani, bez duplih patosa, bez duplih fasena, sa akustičnim fasenom u levoj strani, tako da ima dobijate... Da dobijate lep bas. Pre nego što nam... Još nešto lepo odsvirate za sam kraj, naravno sve ima kraj pa i ova emisija. Još jednom samo da pomenemo broj telefona na koji ljudi mogu da naruče ovu vašu najnoviju knjigu. Dakle, na koji broj se može naručiti vaša najnovija knjiga Harmonika velika nauka? 032 352 650, to je puna adresa. Made in Čačak. Tako je, znači, 032-352-360. Ajmo, jedno pomoć. Gospodin Mijo Bajić, večiti dečkić na pragu 10. decenije života. Evo kuda. Hvala, lepo, bilo je zadovoljstvo. Evo sad bude zabavno. Ajde. Thank you.
Pozdrav svima, hvala lepo. Na zdravlje, od Čika Bajića. Živeli. Pesma kao lek. Pesma kao lek. Zaborav sve leči, a pesma je najlepši način zaborava, jer u pesmi se čovek seća samo onoga što voli. Autor i voditelj emisije Goran Milošević. A ja sam tu, dragi prijatelji, da vam pesme skromno najavim, preporučim i pre svega na zdravlje prepišem. Pesma kao lek.